Zadovoljan sam jako borbenošću, željom koju prikazuju ovi igrači i rezultatom. Što se tiče kvaliteta organizacije, izgubljenih lopti i tako dalje, sigurno da je bilo nekih momenta kad nismo kontrolisali samu igru i puštali protivniku da pravi seriost. U tome nije slučajno da je Metalac ušao u Evropu preko ABA lige. Da su možda i veoma važnu utakmicu za njih u borbi za treće mesto, mada do kraja možda se okrene jako puno stvari protiv Mege dobili. Oni su dobro složena ekipa, imaju kvalitet nešto pojedinačno, nešto iznad proseka, ali su svaki dan na maksimum toga kvaliteta, saradnja im je dobra, dobro se slažu, imaju dobru atmosferu, borbeni su u dobrom momentu i protiv njih nije bilo lako, nije ih lako dobiti. I oni su došli u Beograd sa ambicijama koje nisu toliko baš javno pokazivali, mislili su da je neki moment. Mislim, i ljudi su nas malo procenjivali na osnovu igre protiv Železnika. Ta igra protiv Železnika je i posledica ispadanja iz ritma utakmica, nije sigurno posledica malog ili lošeg treninga, nego možda i jačeg nego što treba na ovu temperaturu i ovaj period godine, tako da sigurno naša forma nije sjajna, ali mogućnosti za podizanje bit će iz utakmice u utakmicu očigledno. Odnosno, postoji baza za to, jer postoji dobar trening i dobar kvalitet i sve. Hvala velika ovoj publici koja je došla da podrži tim. Ovi igrači apsolutno to zaslužuju. Oni su, mislim, toga ste svedoci, da izuzetno motivisani borbe. Pri tome su vrlo neredovno plaćani. Vi kad hoćete da demotivišete neku ekipu, ne plaćate. Ovdje se ne plaćaju ne iz toga nekoga motiva, ali veoma je teško u familiji kad nema za leb, pa dođe do loših odnosa i svega. Znači, ovi momci stvarno su za svaku pohvalu, jer treniraju kao da su plaćeni redovno, tako se ponašaju i takav im je odnos prema nekim obavezama. Opet kažem, mislim da smo, svima je jasno da smo u jako teškoj situaciji, da smo dovedeni svesno politikom. Ne mogu da razumem, mogu da razumem da se druga strana malo više godinama nije bila prva, da se više pomogne i sve, međutim da se ide na uništenje jedne institucije u svetskim razmerima, kao što je to Partizan, to pametan čovek i čovjek koji pri sebi ne može da radi. Pri tome se okreće priča da je to zbog toga što ja kritikujem vlast, da ne dolaze sponzori, ja sam valjda počeo da kritikujem zato što sponzori ne dolaze, ne zato što imamo par. Javno rekao o čemu se radi. Pa su kao pedagoške mer, na primjer, proziva se Telekom koji je bio sponzor, oduzet taj sponzor i sve, pa onda kao da se fudbalskom klubu Partizan. Bolje što je tamo, mada on nije veliki sponzor za fudbalski klub, ali to je pedagoška mera protiv košarkaškog kluba Partizana, odnosno protiv mene. Ja ne znam kako neko ima pretenzije, posle priča nećemo finansiramo opoziciju. Kakva opozicija? Ja samo radim svoj posao i govorim vam u sklopu svog posla na koji način se meša politika. U ostalom, neko ne može da ima pretenziju da ga svi vole. Ne treba finansiraš opoziciju, nego instituciju. Ali, to je šta je i bit će, kao tu publika, odnosno navijači pokušavaju da se organizuju,
treba vidjeti kako može ta ljubav da se artikuliše i na koji način. Stvarno bi bilo, mislim, i ovako je na neki način Sizifov posao, svake godine nešto što napraviš, ode ovaj i onaj, krećeš stalno iz nekoga početka i pri tome ti sude i analiziraju ti kao da si u ravnopravnim uslovima s nekim drugim. Znači, stvarno još jednom velika pohvala ovim igračima za odnos koji pokazuju u situaciji u kojoj se nalazi. Gospodin Milošević, vaše pitanje, izvolite, molim da se predstavite. Pitanje nema. Da se ja njemu divim i psihički i fizički. Hvala.